U studiju i predstavit ćemo vam novi broj časopisa Trudnoća, peti po redu. Dobro jutro. Dobro jutro. Novi broj Trudnoće, junski, letnji, u pravom trenutku. Da, i evo, onako na naslovnoj strani zanimljivo, dakle, kao prvo, divna fotografija jedne trudnice. I takođe letovanje, da li trudnice treba da putuje? Evo sad kad smo već pričali i sa Draganom o tim letovanjima, ko će nam zalivati sveće, pa da li, eto, ukoliko su žene trudne, gde da putuju, kako da se čuvaju, šta im se preporučuje, šta manje, o tome svemu ste pisali, pa evo sad da podelimo. Tačno, to je jako velika dilema za buduće mame i mnoge se iz straha da im se nešto možda ne iskomplikuje na putu, odlučuju da ostanu kod kuće, a onda se suoče sa vrelinama u svom gradu, pa im praktično dođe na isto. Dobro je da trudnica, ako može, otputuje na more ili na planinu. Naravno, uslov za to je da je trudnoća potpuno u redu, da ne postoje apsolutno nikakvi problemi, znači pričamo o fiziološkoj, zdravoj trudnoći. I naravno, odluku o tome da li će trudnica putovati ili ne donosi isključivo lekar koji vodi trudnoću. Ali buduće mame, naravno, bez straha, ukoliko je sve okej i ukoliko se, na primjer, nalaze u prvom ili drugom tromesečju, mogu potpuno opušteno da krenu, da se spakuju u konsultaciji sa svojim lekarom, da znaju koji su to lekovi koje bi trebalo ponesu za svaki slučaj. Znači, svako od nas nosi tu putnu apoteku, za trudnice je ona malo drugačija i onda mogu opušteno da biraju destinacije. Naša preporuka je da to ipak ne budu neke previše udaljene destinacije, da se odluče za što komforniji vid putovanja, znači da izaberu avion i da biraju mesta u koje su ipak koliko toliko urbana da mogu da potraže tamo, ako zatreba, da, lekara i apoteku. Da, i suština je stvari kako se žena osjeća da naravno, da putuje. I bez ikakvih preterivanja, mi uvek naglašavamo, odmor služi da se odmorite, a ne da se forsirate, da se previše forsirate. Dakle, u ovom tekstu Leto, sunce i more, kako smo ga mi nazvali, mnogo praktičnih saveta za sve buduće mame, evo, koje planiraju da putuju. Što se drugih tema tiče, ja verujem da će mnogim trudnicama biti zanimljiva tema koja se zove 13 mitova o ishrani, gde se upravo nalaze sve moguće i nemoguće zavude koje one mogu da čuju kada su trudne u svom okruženju. Pa, na primer, ukoliko neko misli da ako trudnica dobije manje u telesnoj težini tokom trudnoće, da će imati lakši porođaj. Evo, ja odmah mogu da kažem da je to zabluda, a ostalih 12 mitova prepuštam čitateljkama da same pročitaju i prosto saznaju šta je tačno, šta ne. Da, evo imamo zaista mnogo tema, ja ću samo spomenuti neke, dakle, budite u dobroj fizičkoj formi, utvrđivanje trudnoće, ne dirajte moj stomak, kako da zablistate u trudnoći, 45 zdravih namirnica za buduće mame, miomi materice u trudnoći, 11 važnih pitanja o lekovima, dakle, evo, rekli smo 13 mitova o ishrani, mogu li trudnice da budu u depresiji, i o razvoju bebe, svakako mama gleda i kako razne, dakle, zaista zanimljivih stvari. Naravno, mnogo toga. Dakle, peti broj na kioscima već možete da kupite, a mi svakako i poklanjamo najbržim gledalcima, dakle, vas pet koji se prvi jave na broj telefona 3612111, dobit će primerak ovog petog časopisa Trudnoće. Dakle, vas petoro, peti broj časopisa Trudnoće. Hvala vam puno što ste bili ovog jutra sa nama. Hvala i vam. A mi idemo na kratku pauzu, pa se vraćamo u studiju brzo. Poštovani sugrađani, akcija Grada Beograda u okviru programa za borbu za natalitet i brigu o deci i porodici zove se Beogradski Baby Klub. To je poklon paket koji sadrži sve što je neophodno svakoj porodici prilikom rođenja bebe. Paket sadrži sve što je potrebno mami i bebi u prvim danima po rođenju. Od kompleta za negu bebe i majke, preko pelena i prve garderobe do peškira, prekrivača i torbe sa podlogom za povijanje. Pozivamo sve društveno odgovorne kompanije i pojedince da se uključe u akciju Grada Beograda.